Znači, obavezno followujte Trovu da pređemo 100.000 followera. Ko ne zaprati Trovu, nikad više Vlogmas neće bude. Sad sam zajebao celu publiku sa YouTube-a. Celu publiku sa YouTube-a sam zajebao. Oni sad misle kao, šta nas boli kurac da zapratimo? Boli nas dope. I ja onda ja kažem, nikad više neće bude. I ako ne zaprate Trovu, nema više Vlogmas. Trenira na lajvu. Ma ne treniram na lajvu, bre, tišina. Tišina tamo. Kakav spoil sam sada dobio. A jebi ga, brate. Ja sam dečko pun živahnih trenutaka. Živahnih trenutaka. Đole! 969 donira.